Stanislav Krofak, MMA borac i preduzetnik, ušao u elitu na opšte zapanjenje učesnika realitija. Posebno su zatečeni bili Miona Jovanović, njegova bivša devojka, ali i Nenad Aleksić Ša, koji je u više navrata vređao ovog dečka. Stanislav se, ušavši u kuću, predstavio gospodski i otkrio da ostaje dok mu se Šana izvini. Dobro veče svima, svim damama, srećen 8. mart. Jako poznato ime, svi me znate. Ja sam Stanislav iz Zagreba. Bavim se sportom i imam građevinsku firmu. Došao sam da vidim kakav problem Ša ima sa mnom. Ako ćemo da pričamo, još od nove godine neke stvari su me iznervirale. Neke pretnje i stvari niko neće da shvati okolo, rekao je Ša. Ja sam došao da mi se izviniš javno, rekao je Stanislav. Vidjet ćemo, ako se ispostavilo da sam pogrešio, ja ću da se izvinim. Miona više nije sa tobom. Medved mahanje i kačenje na rukvice, to je meni sve glupo. Pričalo se i o nekom prstenu, rekao je Ša. Kakav prsten? Znači, dok mi se ne izviniš, mi imamo problem. Ispričao je Stanislav. Ok, imamo problem, rekao je Ša. Potom je ustao Uroš Stanić, sav oduševljen. Ja sam tebe dozivao, baš mi je drago da si ušao, rekao je Stanislav.